Danas sam, ljudi moji, odlučio da ponovo napravim igricu, i to ne bilo koju igricu, nego igricu o Talking Juanu. Ako neko ne zna ko je Talking Juan, on je zli brat blizanac od Talking Toma. Lajkujte ovaj video pre nego što počnemo i idemo. Znači ovako, ovo je Talking Juan, ljudi moji, i njegova poenta je bukvalno da ga hranite, kupate i da spava, kao i obično, ali on ima neke creepy tajne, kao na primjer ako mu date otrov, on će bukvalno da postane crven, creepy, ovo ono, mislim on je ovako generalno creepy, tako da ova igrica će, ljudi moji, biti isto generalno jako creepy, tako da spremite se, ako budete ušli u ovu igricu, stvarno će vam trebati puno hrabrosti, ali majke mi. I ljudi moji, evo nas u Roblox studiju i prvo što ćemo da uradimo jeste da dodamo Dark Sky, zato što će ovo biti kao, jel te, malo creepy igrica, tako da mora da bude mračna, jel te, ali ne mnogo mračno. Znači, na primjer, vidite ovo, Dark Blue Sky Forest Sky. Imamo to, ne znam što bi mogo da dodam, ljudi moji. Na primjer, vidi ovo, što je ovo, Dark Sky Clouds, ajde ovo, Dark Sky Clouds, kako to uvidi. I jao, to je to, vidite, kao neka atmosfera, onako nije mnogo creepy, a nije ni mnogo normalno. Tako da, ljudi moji, dodat ćemo to i sada ćemo, naravno, kao i uvek, da dodamo kao scene. I da, vidjet ćete, ljudi moji, bit će zanimljivo, tako da prvo ćemo da dodamo ovo. Naravno, evo ga, znači treba nam, ljudi moji, trava, zato što, a ne, nećemo ovu travu, prevelika trava, čekajte. E, može ova trava, evo. Ova trava, ljudi moji, trava nam treba zato što, razumete, kao... Da, iskreno nemam pojma kako ću napravim ovu igricu, iskreno da vam kažem, ja ovdje počinjem, tako da meni će ideja doći, znate, onako, odjednom, čekaj, ovo je opet isto. Oh my god, ja sam glup, majke mi, dobro, ajde onda ova, e ova, e može, evo ovako, znači stavit ćemo, ljudi moji, ajde, pomeri se, ajde, vidim će da se pomeri, čekaj, ajde, evo, sad će da se pomeri, e, odlično, znači ovako, stavit ćemo, ljudi moji, ovo ovde, i prvo što ćemo uraditi, ljudi moji, hajde da vidimo da li u stvari Roblox možda ima Talking Juan igricu, mislim, ali, evo ga Talking Juan, gle, izgleda jako creepy, ali vidite, evo ga, čekajte, hajde da vidimo, čekajte da ga stavimo ovdje i da vidimo da li on kao nešto radi. Naprimjer, kao da li će da krene da nas juri ili tako nešto, zato što ako krene da nas juri, onda ne mogu to, nego ću morati da koristim svoj Talking Juan avatar koji sam ja napravio. Okej, hajde da vidimo, evo ga, a ne, ovo je bukvalno samo statua, ljudi moji. Tako da ipak ćemo mi da koristimo mog Talking Juana, zato što moj je iskreno mnogo strašniji nego ovaj ovdje, realno, tako da... Dobro, mislio sam kao da će da radi, kao da vas juri, to bi bilo iskreno zanimljivo, ali nema veze, imam ja drugu ideju. E sada, ljudi moji, znači kao što sam rekao, ova igrica će biti jako čudna, kao što je i Talking Juan jako, jako čudan, tako da nikad ne znate šta može da vam se desi, tako da reći će ovako, Talking Juan će reći, ooo, ipak imaš hrabrosti. E, znači kao, ipak imaš hrabrosti da uđeš u ovu igricu, zato što ova igrica je jako, jako creepy. Mislim, neće biti, znate, sad je sve normalno, kao samo Talking Juan, ovo, ono, tako da ništa creepy. Evo, bukvalno ću da vam dam i kolačiće, kao da imate da se poslužite kolačićima, razumete, evo. Naprimjer, evo, vidite kolačići, evo ovako, izvolite kolačiće, ko hoće može da se bukvalno posluži kolačićima, zato što je toliko, o, ima kolačići i mlijeko, oh my god, stavit ćemo i kolačiće i mlijeko, evo. Imate dve opcije, da li ćete kolačiće ili kolačiće i mlijeko. Tako da, vidite kako, ova igrica je tako family friendly, da je to nerealno. Znači, sada ćemo, ljudi moji, nećemo kao da mu napravimo dnevnu sobu, nego ćemo da mu napravimo kao, kao sobu, ali kao bit će napolju, razumete? Tako da, ovako, znači, on u sobi, u stvari, ne, čekajte, šta? Znači, ovako, kao što vidite, on ima ovdje kao kompjuterski deo, ima kauč, tepih, vrata, prozor ne mogu da dodam, ima ovaj kao, ima ovu biljku, i ima... kao ormarić neki. Eto, to moramo, ljudi moji, da iskopiramo, tako da sada ćemo to da iskopiramo u Roblox. Ajde, gaming, ovako, gaming, i sada ovako, treba nam, dobro, sigurno nećemo naći isti gaming setup kao i kod Talking Juana, da, bukvalno nećemo, tako da, ljudi moji, dodat ćemo ovaj, mada on ima jedan monitor, tako da treba nam, ljudi moji, jedan, može ovo, a? Vidite, ovdje imamo jedan monitor, ovo, ono, tako da dodat ćemo ovo, vidite, Talking Juan pravi gamer, bukvalno, evo, i znači taj kauč stoji, pa tako, tu, ovdje, blizu njegovog setupa, tako da
stavit ćemo ga tu, bukvalno ovo će biti rekreacija Talking Juan igrice, znači bukvalno najbolja rekreacija. Sada ovdje, ljudi moji, pored tog kauča ima kao tepih, sada baš je glupo da stavljam tepih na travu, ali nema veze. Evo ovaj, ljudi moji, čekajte, evo da ga stavimo ovako, tako. Dodat ćemo vrata, zato što tehnički ima vrata, ljudi moji. U, vidite koliko belih vrata ima, ajde, uzat ćemo ovaj, white simple door, Simple kao i moj mozak, sve je simple. Sada, pored vrata ima biljku. U, vidi, brate, biljka veća od vrata, čoveč. Stavit ćemo, ljudi moji, bookshelf. Pa stavit ćemo ovu, ova izgleda cool, zar ne, ova ovdje, top, To je to, eto, bukvalno kakva rekreacija Talking Juan sobe, bukvalno, ono, oduševili ste se, realno. Da, ljudi moji, idemo na kuhinju, znači kuhinja Talking Juana izgleda ovako, iskreno izgleda jako komplikovano, znači imamo prvo vrata, dobro, nećemo vrata da dodajemo koga boli dupe, imamo kao neku biljku, frižider i onda ove normalne stvari i ovdje je valjda washing machine, ono, za pranje sudova valjda. Ne bi trebalo da bude mnogo teško, tako da ovako, znači ovdje, ljudi moji, imamo, na primjer, ajde prvo da vidimo fridge open. Znači, treba nam otvoreni frižider zato što je u Talking Banu frižider zapravo otvoren. Tako da, hajde vidimo da li postoji otvoren frižider. Ili ovo, molim te. Otvoren frižider. Kitchen furniture. Ma, to je, ma super, dovoljno. To je to, ne mogu da se bakćem, brate. Pazi da tražim pola sata. Samo ćemo sada, ljudi moji, da dodamo dekoracije. Kitchen knife set. Koliki set, brate, noževa, veći nož nego moja glava. Dobro, bela mašina, dodat ćemo ovu i to je to. Ovo nije baš veš mašina što ova ima, ono je za sudove, ali iskreno ne znam kako se zove to za sudove, ne znam, nikad, ja to nemam. Ja imam običnu sudoperu, ljudi moji, ja sam basic, ja perem sudove na onaj basic način. Sljedeća prostorija je kupatilo. Talking Juanovo kupatilo izgleda ovako, znači WC šolja, tuš kabina, onda ima, valjda je ovo, ne znam šta je ovo, ogledalce, kao svako normalno kupatilo, ništa posebno, tako da sada ćemo, ljudi moji, da napravimo kupatilo, ovo će biti najlakše zato što realno nema ništa da bude komplikovano, realno. Znači, ljudi moji, dodat ćemo ovu WC šolju, zato što kao što vidite, ova WC šolja, okej, ova WC šolja izgleda jako čudno, ali ova WC šolja, ljudi moji, ima toalet papir. E, i ljudi moji, imamo trash can, znači imamo bukvalno pored sinka, imamo trash can, ne znam, u stvari da, znam. Htio sam da kažem, ne znam šta će mu kanta za džubre u WC-u, brate, ko nema kantu za džubre u WC-u, realno, tamo se bacaju, znate, ono, maramice kad plačete u WC-u, ili ne znam ja nešto drugo, otko znam, razumete, tako da treba, evo. Rekreacija, nema bolje. I posljednja prostorija Talking Juana je njegova soba. Njegova soba izgleda potpuno ono normalno, znači imamo opet biljke, imamo vrata, stočić sa onim lampom, imamo tepih ljubičasti i krevet. I to je to, bukvalno u sobi nema ništa drugo, tako da ovo će biti najlakše od svega. Znači, ljudi moji, hajde prvo da vidimo, dobro, ne postoji, ok, teo sam da kažem da prvo vidimo da li postoji, brate, ljubičasta kao neka biljka, razumete, saksija. Ne postoji, dobro, nebitno. Ali sad ćemo da dodamo ova bela vrata, vidite, kolika vrata. I sada, ljudi moji, ovdje ima kao night stand, znači to je ono kao noćni omarić, tako da ovako, pa to je to, treba nam lampa, zato što on ima lampu u sobi, tako da dodat ćemo baš ovu lampu, vidi, kako se slaže ova lampa, oh my god, bukvalno soba će biti najbolja rekreacija, majke vam kažem. Dodat ćemo ovaj bolnički krevet, on je za bolnicu. I ljudi moji, vratio sam se sa potpuno završenom igricom, znači kao što znate, ovo je Talking Juan igrica. Znači ja sam se potrudio da rekreiram njegovu sobu i sve te stvari koje su u igrici. Naravno, ljudi moji, puko mi, naravno, baš sam to teo da kažem, pući će mi internet. I puko je. Ne, teo sam da kažem, naravno, dok vi gledate, ljudi moji, ove stvari u igrici, ja sam tu dodao neke stvarčice koje vam neću pokazati, ali ljudi moji, samo vam mogu reći da pazite gdje idete i na šta klikćete, zato što, na primjer, vidite ovdje, imate Kings Jovana koji se nalazi u veš mašini.
Eto, jedna, ovo je jedna mala tajna, nema veze, ovo mogu da vam pokažem, ali da imate, ljudi moji, tu svega, na primjer, ako pogledate malo bolje ovde, vidjet ćete da imate govna. Ne znam tačno šta se desilo s ovim vratima, ali neću da ih popravim, nema veze, može ovako da stoje. Ova vrata zapravo predstavljaju, ljudi moji, moj život. Kada ste, ljudi moji, pogledali sve to, kliknuli na svašta nešto, onda imate ovo. Ovdje imate bukvalno mnogo stepenica i vi trebate da stignete do one tamo tačkice, kao već možete da je vidite. Znači, nije sad mnogo dugačak put, ali nije sad mnogo ni kratak put, ljudi moji. Ali kada stignete do tamo, tu će da se nalazi jedna, ljudi moji, tajna koju sam ja spremio za vas. Sada neću vam naravno pokazati ja, ljudi moji, tu tajnu sad baš da vam pokažem u vidu, nego ćete to morati sami, ljudi moji, da otkrijete ako budete želeli, zato što ima puno da se hoda. Iskreno, ja sam se već smorio, a ima još da se hoda. Ali, ljudi moji, ako budete htjeli da hodate ovoliko, onda, ljudi moji, očekuje vas jedno scary iznenađenje, bukvalno. Ja vam vidi koliko... Ja sam bukvalno, ljudi moji, nekim čudom crko, tako da pazite se, ljudi moji. Tako da sve što trebate da uredite jeste da odete na moj Roblox profil Kirarinu, scrollujete dole i nađete igricu koja se zove Talking Joan, zato što je to bukvalno moja igrica. Nadam se da će vam se svideti, tako da, eto, to je bilo to, ljudi moji, od mene. Mi se kao i uvijek vidimo u sljedećem videu. Ćao!